plastične figurice Tritone školjka boja. Imamo zavese. Imamo. Abažur. Imamo. Termometar. Imamo ukulele, jastučiće, screensaver, miris, kućicu puža, kacigu. Imamo. I... Vreme je za borbu protiv zla. Vreme je, Patriče. Nadam se da ćemo izdržati uz par manjih nabavki. Triton i školjka boj maraton. Čak 60. koju godinu su Triton i školjka boj četvororučno čistili more od kriminala. I u slavu tolike karijere ovog vikenda počinjemo superherojski festival kakav ranije nismo emitovali. Specijal Tritona i školjka boja početak. A sada dosta je bilo fanfara jer... Vreme je da počne specijal Tritona i školjka boja. Ne. Ovo je užasno. Kako sad da gledamo te divni specijal? Prvo pustimo Tritonov maraton. Odlazite. Imam pametnije posla nego da gledam odrasle muškarce kako skackaju u glupavim kostimima. Šta? Mora da je opet prava stanica. Hvala ti što si te spustio. Da, dugujemo ti. Šta sad, Sundjer, Bobe? Ne znam, Patriče, svi televizori u Koralovu su skroz uništeni. Moramo da nađemo besplatno mesto. Mesto koje će izdržati ovaj vihor. Pa da to je to. Ako hoćemo da gledamo početak Tritona i školjka boja, moramo da odemo na izvor. Zajemno, Patriče. Hvala ni za šta, Lichterslave. Evo, ali baš mi je strašno krivo što sam vas omeo u planovima. Uspeli smo, Patriče, ustani. Našli smo Tritonovu jazbinu. Hoćete li mi reći šta vi radite ovde? Hoćemo da gledamo vaš TV. Žao mi je što moram da vas razočaram, ali morat ćete negdje drugde. Nemamo struje zbog oluje. Ali, kako ćemo sad da saznamo šta je s vama bilo na početku? Sačekaj malo, Patriče. Triton i školjka boj lično su pred nama. Da, pa? Pa, da bi saznali njihov početak, daj da ih lepo pitamo. Joj, vijugici super rade. Tritone, školjka boj, ispričajte nam kako je sve ovo počelo. Hoćete da se vratimo na sam početak, a? Pa vidite, na početku beše samo tmina. Onda potpuno iznenada dogodio se veliki kljus, napravio je bora i... Ma ne početak vremena, tri glupe jedan. Hoće da znaju kako smo ti i ja postali borci protiv kriminala. A, tako. Sve je počelo kad sam